Milijan Tomić otvorio je saračku radnju davne 1969. godine. Jedan je od dvojice preostalih sarača u Obrenovcu, gradu koji je nekada bio zanatski centar. Imati zanat u rukama svojevremeno je bilo pravo bogatstvo, a danas samo način da se u porodici sačuva tradicija. Problem materijal, drugo nema kupaca, nema potražnje. Dođe neko da popravi neki kajiš i to je to. Inače, potražnja novih stvari sve manje. Još pre mnogo decenija zanatske radnje izgubile su trku sa ponudom u robnim kućama ili trgovinskim centrima. Međutim, poslednjih godina sa padom kupovne moći uvek je potrebno nešto popraviti i sve je više onih koji traže usluge krojača, tašnera pa i sarača. Dođe se popravi, mi popravimo od torbe do ama. Te za uslugu stvari nikada nisu skupe jer se dobro odrade, a novi materijal za ljude koji to uzimaju skupo je. U saračkoj radnji gospodina Tomića, osim što je od 1969. godine, kvalitet usluga ostao isti i pribor za rad je autentičan, uprkos činjenici da je tehnologija napredovala. Ja sam ostao na starim mašinama, ova je mašina za krojenje, ova je za šivenje. Ova je 69. a ova je 893. što se šiju na nju amovi. Pa ovo su muzejski primerci. Jesu. Nekada su postojale i škole u kojima se mogao pošteno ispeći zanat. Sarački zanat se više ne uči, a malo ko navrati tim povodom u radnju. Toga nema, došla jedna devojka kao vi, kad sam radio putrole, kad je bilo ratno ono vreme, ja sam molio Boga da prestane. Ona je došla da uči zanat kod mene. Ja sam joj pokazao kako to ide, da se šije, ona kaže nije ovo za mene i otišla. Više niko nije došao. Doći jednog dana da nema niko da popravi ovdje u Obrenovcu. Nema ko. Malo posla ne znači manjak optimizma, što je, reklo bi se, zaštitni znak ovog vrednog zanatlije. I dokad planirate da se bavite ovim zanatom? Tek sam počeo da radim. Tek ste počeli? Da.